Da primim te signale samo, može. Moramo dalje. Anita, pitanje za tebe. Izvini, molim te. Koliko te nervira što matora svaki tvoj odgovor prevrće da je to tvoja provokacija? Ne nervira me uopšte. Ona bi želela tako da bude. Nas dvoje znamo kako jeste. Meni je bitno da on zna da nije provokacija. Kako će ona to da shvati? Ne zanima me. Okreći se na svoju vodenicu, što je očekivano od nje, kao i svake prethodne sezone, tako da me ne nervira. A zbog čega misliš da radi to? Pa ne znam. To bi moralo ona ti kaže. Okej, matora? Nemam komentar. Anđelo? Uče od mene, drago mi je. Ja sam govorio... Inače, ovo nije provokacija sad. Ja sam govorio da ona može da... Da je provokacija, bilo drugačije način. Ja znam odlično da li Anita nju želi da provocira, da li je provocira, ne provocira, ali matora je osoba, kao što sam govorio, koja sklapa filmove u svojoj glavi, pod broj 1, a pod broj 2 shvata provokacije. Evo sad ja mogu ovo, nemam komentar da shvatim kao provokaciju, zato što to je moja reč, mislim moje reči, jer ja to uvek kažem kada me ona ne zanima, pošto me ne zanima, i ja kažem na njena pitanja i na ono što trebam da odgovorim, nemam komentar. I ja ona sad mene provocira. Izvinjavam se, Mašo, reći ću ovako, evo, da ne bi bilo provokacija, pošto ovde ne smeš da kažeš, nemojte kažete da nemate komentar, to će slučaj. Evo, reći ću ovako. Eto, vidite, ona ne želi tako da se shvati, evo sad mora da se opravda. Reći ću, evo, promenit ću ovaj iskaz svoj. Izvini, Mašo, na to pitanje nemam šta da odgovori. Matora, ali zašto sad tako? Ajde, ustani lepo nam objasni. Odgovor, Anitin, šta ti misliš sve u tome? Nemam problem da kažem, evo, samu sebe je demantovala. Ti uvijek imaš komentar. Time što sam ja rekla, nemam komentar, ona je rekla, uči od mene. Ti meni pokušala da isprovociraš. Tako da ja ne, nisam, evo i ti u svoje glavi pokušavaš isto, tako imaš filmove. Bolje da možda razvijam filmove u glavi, ali ne znam da li mi je plafon dovoljno jak da okačim ljuljašku seksi na nju. Što se tiče matore, kažem, ona pravi filmove svakako u svojoj glavi, šta god se dešavalo oko nje, šta god je bilo ko radio ili pričao. Matora je isto osoba koja razne neke komentare shvati kao provokaciju, zato što ona želi da shvati, njoj tako odgovara, zato što u tim trenucima ona misli da je tako dobra za nju, da bi se onda možda još neki ljudi oko nje popali skakali. Tako da ja sam već rekao, neka shvati ko kako hoće, da merim reči, osnovno ne pada mi na pamet, niti bi ona trebalo. Ja znam njene namere, najbitnije je da je ona sama sa sobom čista i da zna da ono što izgovori nije provokacija, a pritom nema potreba da bude provokacija jer nju stvarno ne interesuje matora. Tako da matora dokle god hoće, koliko god hoće, nek shvata bilo šta kao provokaciju, to je na njoj, ali zbog svega toga će i biti ovako stavljeno. Mašo, samo da dodam još nešto. Nisam jedina u kući koja je to. Ako sam ja luda i razvijam filmove, nemoguće da još 10 ljudi... Eto, to je ono što sam malo prerekao. Čeka se potvrda od drugih ljudi da krivnu glavu kaže da jeste provokacija. Ne znam zašto mora uvek da se vrišti, da se skače. To su glavno ti ljudi koji guraju još veći kanal. Neverovatno da ja izazivam toliko... Evo, ja sam ustala. Iz jednog mog nemam komentara. Njih su... On toliko ima napad, toliko... I toliko se iznerviraju da ja više neću ni odgovarati da ih ne bi nervirala. Ali treba, matura, da govoriš upravo... Evo da ne bi Anđelo bio toliko nervozan svaki put jer im toliko smeta šta god da ja kažem. Neverovatno da se stalno diže ton, stalno nešto, da ih ne zanimam. Dođeš u emisiju, kažeš sluša matoru kada priča, onda kažeš ne sluša matoru, ne zanima me. Onda kažeš treba da odgovore i to. Oni ne mogu da se pohvataju šta pričaju. Ne mogu, evo veruj. Ako kažeš da te nešto ne zanima, onda ne slušaš ni komentar. Znači, ne mogu da se pohvataju. Jednostavno ne mogu. Ali Mašo, samo da ti kažem nešto. Ja im želim svu sreću. Pogotovo matorinoj bivšoj ženi. Matorina bivša žena je prvo za Anđela rekla. Matorina bivša žena, šta god bude uradila, koliko god, uvek će biti matorina bivša žena koja je ušla iz interesa i manipulisala sa nekim, imala prvu gej svadbu. To je zapisano u vremenu. To će da priča uvek cela Srbija, okruženje i sve prva gej svadba na Balkanu i ti ponosno, bez srama i blama, stojiš i kažeš da ja sam manipulisala, da ja sam to radila zarad nekog cilja, išla u emisije i sve. I to, i da, i jeste. I jeste. Dostojanstveno stoji iza svojih dela. Tako da, pozdrav za matorinu bivšu ženu, a ja sad ću da sednem.
Anita, ali ti shvataš ovo kao provokaciju da ona govori da će tebe zauvek pratiti taj... Ma naravno da je provokacija, ona želi da me vrati u taj period, da ja njoj dalje pričam zašto i kako sam radila i zbog čega sam radila, da li je volim, da li sam bila iskrena, ali mene to neće dobiti jer je ne zanimam. Naravno da ću slušati šta priča kada sam ja u pitanju, jer često voli da izravne priču i da kaže neke neistine, tako da moram da demantujem. Ko ti malo pre sa Ivanom Marinkovićem u raspravi? Ne, ne, ne. Pa ima ovdje mi reality se gleda i gleda se reality, ne gleda se posljednjih mjeseci po dan. Ona želi reakciju od mene, ali neće je dobiti zato što sam ja najdostojanstvenija, najiskrenija osoba. I sada idem da uživam pored svog dečka. Slušaj, isti narod je izglasao i za najneiskreniju i za najiskreniju. I ja verujem da je i tada bio iskren i sada. Naravno da jeste. Ja sam priznala da sam lagala i manipulisala. Tako da tada je narod lepo video, sada vidi moje promjene, da sam najiskrenija, najdostojanstvenija i vidi da sam iskrena u svojoj ljubavi, da nam je sve lepo, bajno i sjajno, tako da se vraća na svoje mjesto. Ok, idemo dalje. Pitanje za Maju. Majo, koliko te je povredio Mensur? Moje mišljenje se o njemu nije promijenilo kao čoveku. On vrlo dobro zna kako ja mišljenje imam o njemu, ali da je posljednja osoba za koju bi ja smatrala da će mene da postavi u izolaciju sa nekim, da. Negde nisam to očekivala od njega i smatram da sam ja na mestu vođe nikada od mene ne bi dobio izolaciju jer znam odlično šta priča, na koji način funkcioniš u realitiju. Jednostavno, ja sam neko ko izolaciju ne podnosi. Ne samo, ok, da sam ja u nekom odnosu, da imam tu nešto. Mislim, od prvog dana, od kad sam ušao u realiti, pričam jedno te isto, i ptice na grani znaju moj stav o svemu tome, tako da da je to uradio neko sa kim ja nisam u dobrim odnosima, neko za koga mene ono, da nemam apsolutno, kako da kažem, dobru relaciju ili na kraju krajeva da nemamo lepo mišljenje jedno o drugom, pa okej. Ali ovako mislim da ja to nisam zaslužila, na kraju krajeva ne mislim da je on sad imao neku nameru mene da ugrozi, ne znam nija šta, ali jednostavno ne vidim zbog čega baš ja. Eto, bilo mi je krivo, najviše mi je taj osjećaj da mi je krivo, jer ja to od njega nikada nisam očekivala. I ti to ne bi uradila? Nikada, ne, ni da sam vođa nikada mu to ne bi vratila. Jer ja svako govorim o sebi. Ali zbog čega te je toliko to povredilo? Pa povredilo me zato što... Okej, ne voliš, ali da ti imaš takvu reakciju na izolaciju s Urošem, ne razumeju gledalci to. Kogod da je u pitanju? Da sam otišla sa bilo kojim drugim učesnikom, isto bi reagovala. Zato što imam ja svoje razloge u glavi zbog čega je to tako, ne bih uopšte da pričam o tim nekim stvarima, ali mene je više zabolao što on to uradio. Nego što me postavio neko sa kim ja nisam dobra, ne znam. Anita, lupam, Aneli, ljudi sa kojima sam ja u konfliktu ili sa kojima nemam lepu relaciju, okej, pa da razumem. Ali od njega to nisam očekivala i naravno da mi je krivo. Zato što ja o njemu imam najlepše moguće mišljenje. Moje mišljenje se nije promenio, samo mi jednostavno... Taj postupak te je razočarao. Jeste, eto. Krivo mi je, ne mogu kažem, znaš, ono, nisam ja promenila mišljenje, moje mišljenje isto, ali u tom trenutku sam se naljutila i jednostavno krivo mi je, eto. Ok, Majo, hvala ti. Mensur, eto, čuo si Maju, ona se baš je neočekivano reagovala na tu tvoju odluku. Čuo si da je razočarana, ali eto, mišljenje nije promijenila. U redu, svako ima pravo da se razočara i da promijeni mišljenje o meni i ja sam potpuno hladan prema svemu, prema svima. Ne interesuje me ništa. Bitno mi je da ja nemam moju podijelu, ja sam svoj posao, dio posla odradio. Podijelio sam budžete, postavio sam izolaciju. Nisam imao bilo kakvu lošu namjeru. Izvinjavam se još jednom ako je to tako shvaćeno. Samo je stvar profesionalizma. Da je bio bilo ko zauzet, nijednu vezu nisam ugrozio, nikog nisam razdvojio. Ona je bila slobodna u tom trenutku. Eto, sa Urošem tu pričaju, vi pominjete to često, ja sam to, eto, s te izolaciju. Ne da bi ja, ne mora ona ništa da uradi, ni ona ni bilo ko drugi. Eto, htio sam i Dari, i Snežu, i Saru, i ovog... Pabla, potpuno neobavezno. Potpuno neobavezno. Ne znam zašto, ako se nešto uradi tipa tog tipa, mora da bude neka... Što god ovdje se kaže ili se uradi, mora biti loša namjera. Ja te namjere nemam. Meni je potpuno svejedno šta će ovdje neko da radi, šta će neko da... Kako će neko da se ponaša. To ne dopire do mene. Ja sam se izjasnio, stvarno nemam nikakvih dodirnih tačaka ni sa kim. Par ljudi tu sa kojima vrijeme provodi, najviše sam sam.
tako mi odgovara do momenta dok ne napustim i to je to. Ako sam, još jednom kažem, bilo koga povrijedio na bilo koji način, ja se stvarno izvinjavam, nije mi bila namjera bilo koga od vas da povrijedim, samo sam vam rekao svoje profesionalno i objektivno mišljenje o svemu i s tim u vezi sam takvu izolaciju postavio i to je. Pa dobro, ti svakako imaš pravo da postaviš koga god hoćeš. Bez ikakve namjere, bez ikakve namjere prema bilo kome. Ok, hvala ti, Mensure. Pitanje za trola Ivana.